Dobrodošli nazad u našu avanturu. U ovom videu ćemo ići ka reci. Naćemo reku i napraviti šalter. Pokušati da pecamo i sve što reka može da nam ponudi pokušat ćemo da ostvarimo. Prvo moramo naravno da ustanemo i da krenemo. To je najveći i najbolji deo. Vatru se treba ugasiti, sve se treba pripremiti, pokupiti, da se ništa ne zaboravi. Ako šta zaboravite, izgubljeno je. Nek vam je Bog u pomoći da ikad nađete. Tako da, bolje polako i sigurno, nego na brzaka i da ništa od toga ne bude kako treba i da se morate vraćati, tražiti, gubiti vreme. Moram reći, moram priznati da mi je drago što neće padati kiša, što nije padala kiša, ali je toplo. Komarci su još uvek oterani sa ovim dimom i vatrom, a meni je vreme da se polako spremi. Ovaj šalter, kako da ga nazovem, sklonište ću ostaviti kako jeste, ali to će samo propasti od sebe za, što bi rekli, 5 minuta. Možda malo duže od 5 minuta, znate sami, što bi rekli, figure of speech. I evo da gledate i uživate u ovoj prirodi. Želim da vam se zahvalim na gledanju, želim da vam se zahvalim na vaše pažnje. Molim vas, pratite nas ako volite ovakve stvari da vidite. Baš je, što se mene tiče, odmarajuće. A živeti i biti u prirodi je sasvim drugačija politika od svega onog što čovjek može da iskusi u nekom urbanom delu svog života. Svuda sam bio, sve sam prošao, ali da vam kažem, nikako iz prirode nisam otišao, niti je priroda iz mene izašla. Nekako sam tako odrastao. Evo ko što vidite ovde, stavio sam jedan od onih velikih listova, izgazio onaj žar, iako je vatra bila ugašena. U svakom slučaju, bolje to sve završiti nego da se nešto zapali. Evo vidite, više nemam pojma ni na koju stranu da idem. Znam, naravno, ali to je to. Evo iz moje perspektive, iz mog pogleda, koja je to džungla. Treba se probijati kroz to. Naravno, odmah ste na švedskom stolu komaraca, jer oni su totalno nemilosrdni. I oni hoće da jedu, tako da ne mogu njih da krivim što sam ja došao u njihovu teritoriju. U mom cilju, u mom planu je sada trenutno samo da dođem do reke. Reka je tu, odmah ispod, ali se bukvalno ne može sići, to je provalija da se siđe dole, a ako siđem s nekim slučajem da se nekako ispustim, a nemam kanap da se popnem nazad, onda moram kroz reku, pa možda na drugu stranu. Vidite kako je druga strana lepa, kako je druga strana fino, ne mogu reći da je očišćena, ali je fina i pristupačna. Ne znam koliko daleko ova reka ulazi na onu zemlju, pošto je dole mnogo ravnije, više je nizbrda, što bi rekao. Ali idemo, naćemo mi ulaz negdje da se može proći, da se može sići. Velika je površina da se prođe. Evo vidite, gledam. Vidite vi koliko je to duboko, ima sigurno 10 metara. I kao što sam rekao, ako siđem, a ne mogu da se popnem, evo da sam ga ugasio. Ali danas to ne moram naći kako da siđem do dole. I želim provesti noć pored reke. Ali opet da se ne lažemo, noć ne provodim pored reke, noć ne provodim u šumi, provodim ga u kući pored moje dane. Tako da se ne lažemo. Ovdje mi se čini malo pristupačno, nisam baš siguran. Baš sam dugo tražio, satima sam u stvari hodao dok nisam našao bar nekako da se negde može sići i da se može popeti lakše. I evo, našao sam mesto. Tu sam se spustio. Evo vidite, i dalje je strmo, ali je pristupačno, bar se može sići, bar se može namestiti neki
mali deo. Mada je jako zeznuto, nema se, baš je nizbrdo i klizavo i ako se okliznete ko što sam sad okliznao i spustite se u vodu, upadnete u reku, onda morate paliti vatru odmah da se sve to osuši, jer nikad ne znate kad će se vreme promeniti ili kad nešto, neka hladnoća udari, jer ovo je još uvijek proleće, nije lepo. Nisam ni primetio da me mikrofon zeza dok sam ovo snimao. Vi čujete u nekim momentima bukvalno sav se zvuk izgubi. Ali šta da vam kažem, ne mogu izbrisati čitav video samo radi toga. Ovdje sam rešio da napravim jedno mesto za sedenje, pošto je nekako sve baš nizbrdo, ne može se čovjek ni spustiti, ne može se ni namestiti. Tako da sam mislio da je ovo najbolja ideja. Ali ljudi greše, vidjet ćete zašto. U svakom slučaju, sve se treba probati, ali ako nemate iskustva, onda se treba dobro razmisliti. Ja razmišljam i opet pravim greške. Ako ne razmišljam, tek su onda greške neophodne da se dogode. Moraju se dogoditi, jer jednostavno kad čovjek ne zna, dok ne proba, nije naučio. Ali jedan put kad napravite grešku, onda se naučite pameti i više te greške ne pravite. Ali tako? Tako bi bar trebalo u normalnom životu, u normalnim uslovima. Što kažu, ako znaš da ćeš pasti, onda ćeš sesti, nećeš pasti. Evo vidite koliko je to nizbrdo. Ja sam ovdje rešio da napravim neko dobro mesto, da bar za sedenje, da mi bude udobno. Ja pokušavam čitav dan da provedem ovdje. I po nekome nepisanom pravilu bi trebao čitavu noć. Mačeta je stvarno odlična stvar da se ima u prirodi, jer može poslužiti kao sekira, maltene kao i ašov. Dosta toga se s njom može uraditi. Pa ćemo da kopamo. Ovaj fini deo sam našao koji je nešto ko malo ravniji, ima kao neki žbun iznad. Mislio sam od toga da napravim odmah i sklonište, baš da bude sve kako treba. I evo vidite, kopanje i klizanje. Ali idemo, bit će to dobro. A možda i neće, vidjet ćete. Još malo. Evo vidite kako pokušavam da napravim bar da mogu stepenik, bar da mogu da stanem. To stvarno je nevjerovatno nizbrdo i ovo je jedini deo koji sam našao satima tražeći. Evo vidite kako sam fino seo sad ovdje i sad ja mislim da je to i onda se zavučem ispod ovog grmlja i baš sam mislio da je to. Vidite kako ja fino odmaram, baš je sve dobro, jesam prljav, sve to stoji, ali sam tada shvatio da ima mrava, da ima paukova, da ima sveke bube moguće u prirodi. Ali evo vidite, i dalje ja to pokušavam. Mislim, bilo bi pravo dobro da sam ovo mogao, jer bi onda sam trebao da nabijem par štapova okolo i da okačim svoje jakne ako u slučaju da počne kiša. Ali je stvarno invazija buba i svega. Vidite, i kapa mi je bila već puna paukova i svega. Moram to sada očistiti i shvatio sam da se greška napravila. Tu se izgubilo vreme. Vreme je najdragocenije u ovome ovdje svemu. Ako izgubite vreme, ako izgubite dan, a niste pripremili šta vam treba za noć, verujte mi da će ta noć biti totalno nelagodna. Nećete uživati ni u jednom momentu, možda će čak i odustati od svega toga. Ali evo, ja i dalje ne odustajem. Ovo su jestive biljke, njih se mogu isto spraviti čajevi i svašta nešto. Ali jednostavno, možda će mi to biti samo kao frižider. Ja mislim da ću to ostaviti na miru. Moram napraviti bolje sklonište negdje drugdje. I to će vjerovatno biti ovdje, jer ovdje je jedino ravnije mjesto odmah pored reke. Nije sigurno, u slučaju da voda nadođe, bit ćete mokri, morat ćete bežati. Ali ako nema druge opcije za taj dan, a pošto se pomeramo svakako, nije ni bitno. Nadam se da neće poplava taj isti dan kad sam ja tu. Ova reka je baš brown i nadam se da ima ribe u njoj, da vam kažem, sve manje ribe ima.
imam dozvolu za pecanje, ako iko postavi neko pitanje, kao ono, imaš li ti dozvolu za to? Znaš kako ljudi obično pitaju neka pitanja koje u stvari nemaju veze s mozgom. Zar iko misli da bi pokazao nešto i javno objavio na internetu, a da nisam, a da nemam sve kako treba. I evo, đubre, naravno, gde god ima ljudi, ima i đubre. Nevjerovatno je. Gledao sam neki serijal kako je čovjek preživeo, ne znam ni ja gde, na nekom pustom ostrvu, samo od đubreta. Mislim, dobro je što ga je imao, da može da preživi, ne znam koliko vremena je proveo tamo, ali da vam kažem, sramota je koliko đubra je čovjek nakupio i koliko đubreta na toj plaži, na predivnoj plaži. Stvarno, mi smo ljudi nevjerovatni. Naravno, evo sad gledam šta je najbolje. Ja hoću da napravim štap za pecanje. Treba mi neka dobra grančica, pa da vidimo. Udica je mala, tako da i ako upecam neku ribu, neće to biti šareno od 5 kila. Doduše, lovosta je zašarana trenutno, tako da i ako ga uhvatim, u stvari nema teorije na tu malu udičicu. On će to pokidati sve. Pustit ću ga garantovano. Ali babuška je okej. Evo vidite, dokačim ranac u slučaju da moram da bežim, da znam da je pri ruci i da ga odmah hvatam i furanje. Jer nikad ne znate kada će se neka životinja pojaviti. Evo mi ga najlon za pecanje. Sad ćemo mi to da sredimo i da napravimo. Najjednostavniji štap za pecanje. Najmanje vremena čovjek treba da potroši za sve, ali da bude što efikasnije. Ako je to moguće da izvedete, onda ste na pravom putu. Onda sve možete. Kao što sam rekao, vreme. Ako izgubite vreme, nećete stići ni vatru zapaliti, nećete uspjeti ni jesti kako treba, niti sklonište napraviti, niti mesto gde ćete prespavati, ništa. Ako se vreme ne kontroliše i pazi se tačno koliko vam je vremena za taj dan ostalo. A rekao sam i u prethodnom videu, brže mrak mnogo pada u šumi. Doduše, trenutno nisam u šumi, ali u šumi kako malo zađe sunce, automatski počinje da bude toliko mračno da jednostavno se nekad prst pred okom ne vidi. Proveo sam ja vremena i u mraku, pa sam se jedva vratio kući da vam kažem, nije bilo interesantno, ali nekako što kažem, i ako pazite, zna vreme se zna izmaći. Za mamac sam rešio da koristim puža. Našao sam malog puža, a riba ide na puževe. Ako niste probali, možda bi trebali. Uzmite veliku udicu, uzmite par puževa, nabijte ih na udicu i som će biti tu. Som obožava puževa. Evo sad ću ovdje pokušati da pecam pa da vidimo kako će sve da hoda. Prvi pokušaj, nešto je zagrizlo, ali sam izgubio. Nisam čekao dovoljno dugo. Jako je teško pecati ovdje, jer treba baš očistiti da se može prići. Jer se zakači se udica za granje, zakači se za sve. I ovo je opet jedan deo od problema koji ćete imati kad odete negde u šumu i tako. Evo vidite, već sam se zakačio. Nisam pecao 3 minuta.
Evo sad sam rešio da malo očistim ovde, da mogu pecati, što sam u stvari trebao uraditi od samog početka da ne bi imao problema. Ali sve to što se poseče odozgo, ono što ostaje pod zemljom, pod vodom u stvari, izvinite, to će praviti i dalje problem. Ali ajde, bar sam se malo lišća rešio i grančica i svega da mogu bar da zabacim kako treba. Pa ćemo vidjeti. Naravno, opet sam se zakačio i digao sam ruke. Sad ću malo da sednem, da odmorim, da malo pogledam reku, da vidim kako je s druge strane. I naravno da budem malo ljut na sebe što sam potrošio vreme na pecanje. Mesto da sam zabacio i ostavio da samo stoji, da ako se šta uhvati, nije problem. A za to vreme sam mogao praviti sebi sklonište. Što bi rekli, pasivno pecanje. To je nekako najbolje kad ste sami u prirodu. Jer drugačije kad imate nekoga da on sedi negde u kampu, da loži vatru, da održava tu vatru da gori, da kuva, da napravi da prokuva vodu da se može piti, svašta nešto. A ovako, kad ste sami, sve je na vama. Sad ću napraviti sebi ono malo sklonište, da mogu da se sakrijem i da mogu nešto da pojedem. Imam iznenađenje šta ću jesti, pa ako hoćete ostanite do kraja da vidite. Ovo je opet najprimitivnije sklonište koje se može napraviti. Grane se uzmu sa te sitne drveće, što bi rekli, se uzme sa svih strana i uplete se. To će držati, verujte mi, i ne baš vetrinu neku veliku, ali može podneti dobar vetar, ako se to dobro sve uvija i savije. Ovo je sve vrba okolo, ona je sevitljiva, ona ne puca, tako da ona može dosta toga da izdrži. Vidite koliko je vetra već. Bojim se da će kiša početi, ako počne kiša moram imati završeno sklonište da se mogu sakriti. I evo polako, evo kako vidite dolazi sve sebi, kako lepše izgledam. Nekako odmah toplije srce, što bi rekao. Ali moram ja to fino da napravim da to može držati. Stavit ću svoju jaknu preko toga, u slučaju da počne kiša, da ne bude mokar. Nema onog velikog lišća kao što ste vidjeli na početku videa da mogu to da upletem, jer to je stvarno super stvar. I od kiše i od vetra. Jer stvarno najjednostavnije da se napravi, najbrže da se napravi mali ram i samo se to lišće pobode unutra. I naravno to se sve pričvrsti tako da ga ne oduva vetar. Je li kod vas ovo probao, baš me živo interesuje, volio bi da čujem, volio bi i da vidim ako imate snimljeno. Interesuje me, jesam li jedini ludak ko ovo radi u ovim godinama. Ali dete iz mene nikad nije izašlo. Mislim da ću dete uvek i ostati. Tako da nadam se da ćete uživati i u ovom videu, a i u sljedećim koje dolaze. Volio bi da imam prostora da negdje stavim kameru, da se uhvati širi snimak, ali ne vredi. Jednostavno sve je toliko nizbrdo, sve je toliko nepristupačno i komplikovano. Tako da nameštam onako kako mogu i to je to. Evo vidite, sad sam dole nabio jednu granu i sad ću za nju da povežem ove druge grane. Koliko jednostavno to nekad može biti komplikovano i da vas iznervira. Jer tamo namestite jedna druga se otkače ako niste dobro zavrnuli. Treba to pažljivo odraditi da se ne vraćate na isti posao. Ovdje ću koristiti onaj najlon što sam koristio za pecanje, samo da vežem ovu da može da drži i da mi ne beži više, jer mi treba i sa ove druge strane, jer tu gde sad stojim, tu mi je nekako u stvari ispod onoga što pravim, tu mi je nekako najravnije da mogu da sednem, da se ne kližem izbrdo i da ne budem
da se ne budem spustio u reku nekim slučajem. Ništa od ovog nije to toliko tvrdo i čvrsto da drži, ne znam ni ja. Ali da vam kažem, sve je to okej. Za jednu noć, za jedan dan, da se zaštitite od sunca, da se zaštitite od nepogoda, odlično je. Nije uopšte toliko teško. Jednostavno je i efikasno, to je najbitnije. Sad ću još koju granu da upletem i da to bude sigurno. Što sigurnije može, naravno. Napokon ovaj deo je gotov. Sad ćete vidjeti kako ću samo jakne staviti preko i one će me se zaštititi od sunca u ovom momentu. Pošto je pored reke, tu je baš sunce udara. U šumi je drugačije, u šumi je vas zaklanja svo ono drveće i granje i lišće. Ovdje ste na otvorenom. A ako nemate dovoljno vode, a ne želite da vas sunce odvali, da još dobijete sunčanicu, da vas glava boli do kraja dana, ni to nije rješenje, tako da je bolje odmah srediti, spremiti se i biti kako treba da u slučaju da sunce udari toliko jako da se možete sakriti. Evo dve jakne bacam, imam jednu kišnu i jednu topliju jaknu, tako da napravim malo veći prostor. Mislio sam da zapalim i vatru, ali moja večera koju ću imati ne zahteva vatru, tako da idemo direktno iz konzerve. Još malo ću naravno uvek to pregledati, potvrditi da nešto ne padne, da se nešto ne polomi, ne otkine, da mi ne padne sve ovo dole na zemlju. To bi onda bila katastrofa. I kraj videa naravno.
Evo vidite kako je to jednostavno, ali i efikasno. Ne za više od dan ili dva. Još efikasnije bi bilo da je tu mnogo niže, ali vidite koliko me ovdje sunce zaklanja, tako da, koliko me zaklanja od sunca u stvari. Ovdje ću sada da napravim, pošto je opet nizbrdo, moram napraviti neko mjesto gdje mogu sesti normalno, da bude ravno. Da bude dovoljno comfortable, što bi rekao, da bude udobno, pristojno, koliko god može. Mačeta opet radi svoj posao, kao da je ašao. Sreće pa je ovo sve pesak ovdje, nema živog kamena naći. Tako da nisam puno vremena potrošio. Ali je opet sve to mnogo lakše kad imate senku iznad vas, kao nešto zaštićuje od sunca. Jer kad sunce udari uz reku, to je totalni haos. Pošto uvek izbegavam da sedim direktno na zemlju, uvek od nekih grančica ili nečega napravim nešto na što mogu da sednem. Koliko god je zemlja suva, opet ta vlaga nekako može da se uvuče u vas. Tako da je uvek mnogo bolje da se čovjek obezbedi, da se spremi, da može sesti normalno i da mu bude udobno, a ne u sred noći da nađete sebe da ste vlažni, mokri od rose ili ne znam ja. Tako da je malo vremena za to uvijek treba potrošiti. A nije teško, a brzo ide. I naravno moramo odmah isprobati da li je dovoljno. Udobno je. Moram reći da sam napravio dobru stolicu u prirodi. Treba malo i pogleda s druge strane kako to sve izgleda. Sad ćemo opet napraviti chopsticks. Pošto one uvek bacim, nikako ih ne sačuvam, nikako da se naučim pameti na to da ne trošim svoje vreme. Stalno govorim kako je vreme jako, jako važno, a iste greške uvijek pravim. Nekako mi nekad mozak uopšte ne radi, valjda kad čovjek najede samo baci. Ne znam, takvi smo ljudi, verovatno. U stvari možda sam samo takav ja verujem da ste vi malo odgovorniji što se toga tiče. Meni je uvijek više u glavi da ne ostavim neko đubre iza sebe i da pokupim sve što treba, nego da napravim dva nova chopsticka. Čuli ste kako se riba baca, čujete verovatno nekoliko puta kako se riba baca u pućaku. Zato sam se baš bio ponadao da ću nešto da upecam. Vam kažem, digao sam ruke, tako da imam svoju hladnu hranu, ne moram je ni kuvati, ne moram je ništa raditi, ne moram ni vatru paliti, a i nema ovdje drveta za vatru, tako da sad vraćam gore da idem da nanosim neko suvo granje koje ćete mi trajati 15 minuta, pola sata, možda i sat, nije dovoljno. Komaraca nema za divno čudo,
valjda uz reku neki vetrić danas udara, tako da su se razbežali. Zato sam i rešio najviše da ne palim vatru. Inače, ako ima komaraca, vatra je baš neophodna. Jeste čuli to ponovo? Ili je neka životinja, ili je samo riba. Evo, komarci ne jedu, ali zato neke muve se pojavile sada. Počeo sam čak i da razmišljam da ipak zapalim vatru, mada nisam siguran da li želim na to sada da trošim vreme, da se pentram gore. Kao što sam vam rekao, nema žive grane, suve, a da sečem drveće, da ga palim, nema toga, posebno nema ništa. Posebno sa onim kremenom da se to zapali. Tako da, majstore, ćuti i uživaj. Riba se baca ko blesava i baš me ljuti što nisam ni probao. Da vam kažem, i da sam je upecao, na čemu bi je ispekao. Tako da, moja večera danas je hladan pasulj iz konzerve. Da kažemo hladan, mlak iz ranca i iz konzerve. Chopsticks su ready, spremni. Sad ćemo da pozalogajemo i da gledamo malo prirodu i da vidimo šta se to tako baca. Možda ću uspjeti da snimim. Mada, gladan se, moram nešto pojesti. Odande dolaze neki zvukovi. Mogu vam reći, uživam uz ovu prirodu, uživam uz ovu reku i te zvukove i jedem hladan pasulj. Koja lepota. Može li iko da se solidariše sa mnom, da stvarno pomisli da je to lepo? Meni jeste, najiskrenije. Muve i dalje ujedaju. Ja jedem pasulj, one jedu mene. Svima dobro, priroda daje, a priroda i uzima. Ne može samo biti sebičan, moraš malo i da ubišene ove muve. Odjedanput se pojavile, ne znam ni ja odakle. Možda se mi čak i iskopao iz ove zemlje. Zna li iko odakle te male mušice dolaze? Nema ni farme, nema ničega u blizini, nema konja, nema krava, nema životinja, tako da ne znam uopšte odakle mogu da dođu nego iz zemlje. Verovatno se tu kriju stalno. Vidite kako mi po licu udaraju. Mislite, kakav je pasulj? Dobar je, meni se sviđa. Nisam ga nikad jeo ovako hladnog, ali da vam kažem, zasjeti brzo. Pasulj je dobra hrana za preživljavanje. Pojeću danas samo pola ove konzerve, drugu polovinu ću ostaviti za sutra, tako da u sljedećem videu ćete verovatno vidjeti kako jedem drugu polovinu pasulja. A, možda imam i iznenađenje, možda ćete se iznenaditi šta ću jesti sljedeći put. I ovo je onaj crveni pasulj, red beans. Volim sve jedan pasulj. Kako sam vegan bio, pasulj mi je bio omiljena klopa. Rebranac bez mesa. Onaj kao kad ljudi poste. Meni nekako najbolji. Mada kad zamiriše suvo meso u pasulju, ništa lepše nije toga nema. Čuli ste ponovo kako se baca riba. Nevjerovatno. I to su dobri komadi. Evo, popit ću malo ovoga, kako god da ga nazovem, soka iz konzerve, da mi se ne prosipa po torbi. Još koji zalogaj.
Vjerovatno ću znati kada stanem, pošto sam još uvijek pomalo gladan, ali sad više jedem zato što uživam u klopi nego što sam gladan. Kad bi tako svi znali, kad bi tako uvijek znao da stanem, bilo bi najbolje. Evo, da bacim ja i to. Pa kad sam bacio chopsticks, onda sam shvatio da ih moram ponovo praviti sutra dan. Eto koliko mozga nekad imam. A šta da vam kažem. Sad ćemo da spremimo ovu konzervu, da je vratimo u torbu i da odmorimo kao ljudi, naravno. Ko nešto naradio sam se danas. Imam ove kesice od zamrzivača, pravo su dobra stvar. Mekane su, veže se fino, zatvori se, stavi se unutra, veže se fino, ništa ne iscuri, tako da je baš dobra stvar. A što baciti chopsticks again, nemam pojma. Tako, to vam je to, vidite. I ovaj deo avanture je nekako još malo gotov. Sad ćemo da se zavalimo i da malo odmorimo. Najbolje je odmarati, najbolje je spavati. Nadam se da se vidimo i u sljedećem videu i da ste uživali u ovom. Do sljedećeg puta, vidimo se.